Ćao ljudi, evo danas hoću da vam pokažem novog Conana, Simerijanac. Ovog puta nije strip, nego nova figurica. Figurica od Mezzeco Toysa i za mene jedna od boljih figurica koje sam ja video do sad. Samo da vam pokažem kutiju na brzinu. Odlično. Sad ću vam pokazati figuricu, ali za mene je ovo vrhunsko. Ok, izvadio sam figuricu i figurica izgleda ovako. Tako da nemam ovdje šta puno da pričam. Za mene je ovo ubedljivo jedna od boljih figurica koje sam ja vidio do sad. Namjerno sam stavio Zagora Infinity pored da se vidi razlika. Znači, veličina je manje više ista, ali ova je mnogo, mnogo bolji. Conan je mnogo, mnogo bolji. Sa puno više detalja koje ćemo posle pokazati, tako da ovo je za mene odlično. Napravljen je od neke tvrde rezine, znači nije plastika, ovo je baš kvalitetna figurica. Kažem, više mi se sviđa nego Infinity, mada ja obožavam Infinity statue, ali ova mi se više sviđa zato što ima razne mogućnosti da se Conan menja, recimo razna oružja, čak ima dve glave, sad ću vam pokazati, ima ovaj mantil koji nisam stavio, tako da za mene mnogo, mnogo bolje i kvalitetnije odrađeno. Kažem, može sve da se menja, recimo glava, dovoljno da se povuče malo, pošto ima magnet. Ajde, glavu ćemo staviti ovdje polako. I stavi se ova druga glava, recimo. Znači, za 5 sekundi Conan odmah drugačiji. Ili recimo, hoćemo da menjamo oružje, isto dovoljno da se malo povuče. Sad ja imam s jednom rukom pa je malo teže. I recimo, stavimo sekiru. Znači, baš je baš kvalitetno. I odmah drugi Conan. Sad ja opet nisam stavio mnogo detalja. Recimo, mač se izvlači. Ili ovaj nož. Nisam stavio ogrlicu, nisam stavio ovaj mantil njegov. Kao da je neke kože, ne mogu tačno da ocenim. Ima i druge ruke, možda se stavio ovako i ovdje. Ali za mene je ovo vrhunski. Znači, samo se povuče malo i glava izađe ili bilo šta. I vrati se ponovo. Tako da kažem, za mene mnogo kvalitetnije nego Infinity, pošto može da se prave razne poze. I ova mi čak nije loša, možda sa mačem malo bolje izgleda. Ajde, stavimo mač, da se malo igramo. Znači, kažem, nije nešto bez veze, baš je kvalitetno urađena. Čak ako neko ima i striparnicu, ovako stavi je negdje u izlog i pusti ovo postelje da se okreće, ovo je vrhunski. Aj, sad ovo se ne vrti pola sata. Ništa, samo sam htio da vam pokažem ovu jednu od meni bolju figuricu. Jednu od boljih figurica koje sam vidio do sad, tako da mogu da vam kažem samo da košta mnogo manje nego Infinity. Ništa, to je to za ovaj kratki video. Pozdrav ljudi!